na Švedskoj. Sad smo ušli kupiti neke suvenire. Tu ima neke zaklopnice. Isto. Ulazimo. Tražimo neki dobar božićni kolač. Aha, ovo je kruh. A mislim da su tu negdje. Evo njihov neki taj kolač. To? Te piše, brioš. Kako, brioš kakav. Gdje po imenu? Gdje ti želao? Bira nešto. Ovo su njihovi ti kolač, neki šafran kolač. Da. Čekaj, vidiš ovaj. Za doručak. Sad smo vidimo. Aj, tamo ima fakat izbora, sad ćemo ih pogledati. Ovo su klasični ti njihovi, ono. A ovo su njihovi biti. Neki kolači, to su... Hoćemo uzeti jedan. Da, ovo je veliki, uzmemo. Ajde, sad ćemo mi dobro. Dobro izgleda, fakat. Hoćemo ovu? Da, može. Hrana za vam, to su jaja, kebabi na štapiću. Mi smo kupili malo kiklju sirova za poklone. Idemo dalje. Tražimo dalje. Suvenire i stvari koje ćemo pokloniti ekipi. Evo, došli smo i do raja za muške. Znači, ovo je njihova jedna najpoznatijih piva. Falcon, znači 12 kruna, to vam je znači 10 nekih, ajde, euro i nešto, sitno, znači 8 kruna recimo. A recimo, evo, staro pramen, 4 komada, 60. Znači to je recimo nekih, ajde, 11 euro. U Malmö, Švedska. Heineken. Više sam po auto. Heineken 6552, ajde, to je dobra cena. Aha. Treba će nam neka cuga isto, za energiju dok vozimo. Ovo je jedan opačan možda. Nema udoh hidrata, navodno. Evo, Majan. Evo, švedski plac. Nesku kafanu, neku popit kavicu i boj nešto. Svi već riješio svoje, da? Vidimo šta smo kupili. A da ti ja ću ovaj krasan, ajde. Ovo je dobro izgleda. Ja, probali smo, ovo je kao nekakva pita za janica. Stvarno je fino. Šta je to? Ovo je glavno. Pa mi onda reci. Još jedna pita. Za janica, ovo je isto nekakva pilotina. Šta? Reci. Evo sad reći. Šta je? Pita šta, jel? Može? Jel može to? Kako ne? A pa je prvo svoj krasan. Zašto ne bi mogo? Hoćeš još malo? Finije, jel da li krasan? Ne,
Al to je fino ovo. Moj omiljeni sendvič. Inače to jedeš, kad se dole isto, ili? Ne, ne, samo ovdje, to nema dole. Dobro. Da idemo. I mozzarella je dobro. Mm. Dobro je. Mm. Delicious. Viš kaj mi je famozno, niko ne nosi maske i svi su onak totalno opušteni. Mm. Čak i stari ljudi isto ne nose maske. Ekipa baš uživa. E, ja sam na nekom zdravom, ali mislim da ću prijeti na bratovo ovo. Definitivno na bratovo. Moram se ja praviti glupo. Brzo ćeš biti zadan, znaš. A, gledaj. Korluk, napravim taj mikser, tako. To se kupaš tako svaki dan ili ponekad samo? Ne, evo. Ponekad. Ono na tabi, ako kineski nešto. To ja volim, to je meni... Čekaj, kukuš si od neke domaće šušpe za gulaše i to? Pa ne baš. Ne baš, mislim da to nije nešto teško Oni nemaju tu kulturu jesti. Staviš to sve unutra, preti si, prokuvaš i... Da li oni imaju kulturu jesti na žlicu? To? Što je za ne? Pa samo ovako ovo što stiša djela. Samo to. Ništa drugo. Ti ovo je. Ne, ima. Ima. Kad nekad naručujemo iz tog restorana, bude budu neke juhice i... Ali to je ništa slično naše. To je njihovo... Juha s mesom. Neko poznato njihovo jelo na... Juha sa salamom. Kako se zove? Ili sa hrenovkama, juha s hrenovkama, ili tako nešto. Kako se zove to? Ne znaš, ne znaš. Dobro, znači, zdravo se hraniš, ovom vratu. Da, treba. Samo suho mesno to je. Pa znaš kako, od sve salate i tih zdravih salati, najviše volim kobasicu. I iskreno vam budem, jako se radujem ovoj Tihomirovoj kobasici, što i greškom zalutalo u dubicu sada. Ali dobro, mislim... Kad ćeš malo u Zagreb doći? Kad me pozovete. Znači nikad. Šans. Ne, moraš doći. Bićeš moj gost. Može. Evo, već. Sad barem nije. Da. Ove skupe karte. Da. Idemo polako, zvani.